Vadimo kuglice. Kuglice su Od koje će od 3 da ispadne 2. Jedna će da se zagubi, jedna će se otkutlja da ne možemo stavati. A jedna će ostati u menjaču. Nastavljamo dalje. Nastavljamo dalje, može? Može se izbavati disk. Pa ovako tako. Zdravo i dobrodošli u novu epizodu. Danas smo u gostima kod Jugiše Bojsić Junior. Zdravo. I danas na tapetu je menjač. Ovo je novi tip menjača i ideja je da pokažemo kako bi to trebalo da se rasturi, pregleda i sastavi, jel tako, opet I nabuđi, prepravi, modifikuje. Zašto bi vozili fabrički menjač? Tako je, jer fabrički menjač već imamo. Pa ne snime pripreme. Jedna od bitnijih, jel tako, prepravki će biti kraći prenos odnosno na fabrički, da? 1353 popularni prenos za Juga. Ono je kojeg puca karoserija i rastora se trap. Da. Kombinacija 1353 i felni od 15 inča, to će biti pogubna kombinacija za moj Jug. Druže, to mora tako glasno? Ne mora. Je li to menjač za dizela? Jer ovo treba da skine. Treba. Ali ne sad. Ne diraj, pokvarit ćeš. Nego Petra, koliko ti imaš godine? Mi smo malo varali pa smo rasturili menjač već. Da, to sam htio da kažem. Lagano, tako da sad ćemo sve lagano odvaliti. Malo sutra. Ipak ne. Ti stegu kao da ga nećemo za 5 dana otvarati. I šta je ovo? Pa tu ti menjač. Tu ti je 5. brzina. Ko će to sve oprati? Pa nemam prvo što sad. Da ti to vestilo se. Ovdje. Ovo je Transformers. Šta je sad uradio? Blokirao sam menjač. Sad ne može da se okreće. A kako si to uradio? Bacio sam u rikverc. Dobro. I onda sam odvojio viljušku od 5. i bacio ga u 5. isto vremena. Druže. Pa kako može da ide u 5. i u rikverc isto vremena? Pa ne može, vidiš. Ovo bi sad inače tu skidali osigurač, ali pošto smo već prvo bitno rastojili, samo ćemo se folirati kako sam mislio da ovo tu izbili. A ti jak, ti to rukom ideš. Pa naravno, pa to šta je to, ništa. Mislim, sad ćemo, možemo oduzmemo pištoljem da odvrnemo, a moment ključem da stignemo na 140 njutna. Da. Sa 3 metra šipke iz lakta. Da, ono što je bitno da napomenemo jeste da je ovo novi tip menjača. Tako je. Mi smo planirali ovo da snimimo još pre par meseci, međutim, ispostavilo se da je Mirko izbacio epizodu prethodnog meseca i da je on napravio otprilike sličan snimak, međutim, njegov menjač koji su oni radili stari tip, tako da nije šteta i možete to vidjeti kako novi tip izgleda. Ovo je popularno zvana viljuška. Dobro. Tu kad se vide tragovi do metala kao ovde, ali puno dublje, znači da je potrošena, a ova pošto nema skoro nikakvih tragova trošenja, znači da može se iskoristi ponovo. Znači dok sam jeo burek, dobro sam šalto u 5. Odlično. Dobro.
Ovo je 5. brzina. Ovo je čavora 5. brzine. Koja neće da izađe. Ovo je zupčanik 5. brzine. Ovo je sinhron 5. brzine. Čekaj samo da vidimo zupčanik. I šta kažeš, valja? Valja će. Ovo je sinhron, kada ode rastojanje između sinhrona i zupčanika veći od 1,3 mm, onda je kao novo. Ako je manje, onda je potrošeno, pa sad, a kad dođe do nule, onda je... Onda ga nema. Onda više ne radi sinhron. A koliko je kod mene? Pa kod tebe 1,3, sem kod treće brzine je bilo 1,2. To je sinhrono, tako? Da. Ovo je kanđa i... Nemoj pitaš tako teško pitanje. Prilike. Htio sam reći da sinhron kad se stavlja, možda se ovdje računa da se stavlja ovako ili se stavlja ovako, pošto kad se stavlja ovako neće raditi. Iz iskustva. Nije iz iskustva, ali vidio sam neki koji su stavili pogrešno. Ono što je karakteristično za petu jeste da to može da se rastori dok je menjač na auto, tako? Tako je. I da je problem kad vam krči novi tip pete, a da je sinhron dobar i da ovaj lim se iskrivio i da onda ne stoji kako bi trebalo. Znači treba ga ostići brusilicu. Ne treba, nego treba ove komade tu treba saviti ka dole kako bi ograničili dok će da se pomeri na kanđi. Jer kad je ovo previše izgnuto, ovo ne naiđe skroz do kraja. Kao tu, nego ostane ovako i onda može da preskoči zupčanik. Sad ćemo koristiti pogrešan zegar klešta. Ja treba da donesem zegr klešta, što ja znam šta su zegr klešta, ja sam ih kupila, našla i vidjela. Da. Ovo ide ovako nekako pa se ne skupi se. Ne može se skupi, pa ne treba da se skupi, treba da se raširi. Kako da raširim kad se skupi? Pa sad ti kaže da se pogrešna klešta. Koliko puta da kaže. Radite kako kažem, ne kako radim. A few moments later. I onda kažete da su moje klešte pogrešne. Pa da, kao i ova. More moments later. Vidi. Iz prve. To je strava. Čime se to inače radi? Zegir kleštima Kontakt. koje rade kontrol. Kad ih skupiš, one se rašire. Tako je. Sad ćemo izvaditi kuglice koje ispadaju uvek kad ne treba, a neće da ispadnu kad ćemo da ih izvadimo. A kako su to kuglice? To su za kuglice koje drže menjač u određenoj brzini, kako se ne bi desilo da bacimo istovremeno u dvije brzine. Imamo 3 vrste opruga koje ne smijemo da pobrkamo, koja gdje ide. Najdeblja je za petu i rikverc, srednje po debljini je za drugu i četvrtu brzinu, za treću i četvrtu brzinu, a srednje doći je za prvu i drugu brzinu. Vadimo kuglice, Kuglice su od koje će od 3 da ispadne 2, jedna će da se zagubi, jedna će se otkutlja da ne možemo da bacimo, a jedna će ostati u menjaču. Dobro. Uspeli smo da skupimo 2. Naravno da je jednostavno. I šta sad radim za nju višačko? Ništa, ostavit ćemo je unutra, ispršćete da budemo nastavili menjač. U ovom trenutku je trebalo da ispadnu 2 kuglice. 3. 2, ali treća posle izlazi. Da. Odvrnit ćemo rikverc.
skida. Bacit ćemo ga da ne treba. To je, jel ovdje, ja mislim. Ona je crkla. Jedina ima da se kupi, fazno. Dobro, sljedeće je da skinemo ostatak kućišta. Ali je on prljav iznutra. Što je to da? Da, to je lamela bivša. 200 grama od lamela. 200 grama lamele. Šta ti je udarna šrafilica? Dobro, taj menjač je stajao skoro 3 godine. Rastupno tako u šupi, tako da... A da budem iskren, i ulje koje sam ja vozio u njemu je došlo s autom. Nije menjano tih par godina. Koliko? Ja sam vozio par godina. Pa nije, jesam. Pa jesi, barem godin dana. No? Barem godin dana si. Pa nije, vozio sam 4 godine možda. Tako nešto. Ovo je specijalni pajser od amortizera. Jer naravno ja sam poističuner za amortizer. A kog je to amortizer? Od Prištine. Za juga. Što da im udari po glavi kad ti to uradi. Ispala ti je kuglica. Tu je negdje. Znači ovo nam je standardni diferencijal kojim ćemo da rasturimo da bi zamijenili prenos. Ovo nam je osovina standardna koju ćemo da zamenimo. Da bi zamijenili prenos. I ovo je spojnička vinjača. Ovo je rikverc. Ovo nije 5. Mirkla. Ovo je 4. A nije jedan zupčanik za 4. i 5? Nije. Sljedeće što ćemo se da raspravimo. Sad mi krivo što nisam stvarno pogledao ceo snimak i da mogu da razumem. Fazone. Fazone. Budu smešnije. Da. Znači sad rasturamo viljuške. Ovo je 3. i 4. To je u principu sve uglavnom 10, tako? Većinom je 10 i 13. 10 i 13. Na menjaču, sem nekih sitnih stvari koje su tipa 30 gore na ove dve matice i 17 za nosač. A u principu nije potrebno imati nikakav poseban alata, tako da... Pa ne moram, znači... Osim onih obrnutih ZG klješta. Da, ali možete i sa pogrešnim ZG klješta da vidite to. Skinit ćemo... S prvog puta. Rikverc. Prvo da nam ne smeta. Graničnik za osovinu rikverca. Koji nisu mogli nezgodnije napraviti, iako ima brdo mesta u menjaču. To je za hlađenje mesta. Ne, odbio, mislim, gledaj, ovdje je prazno, vrati mi, ali ne, nakurano je vamo ispod. To nije predviđeno da se menja uopšte. Inače, ovaj menjač je prešao oko 130.000, recimo, koju 10.000 gore dole. Da, izgleda kao da je prešao možda 10.
ali znam da u jednom trenutku otvaram, a to šta je rađeno na njemu, ja stvarno ne znam. Čak nije isključeno da su i menjane i brzine i sve, s obzirom da je mama vozila, ne bi me čudilo. Dalje, skinit ćemo probirač. Znači, ti sad ovdje kada pomeraš, ono ovdje, ali tako, možemo to da vidimo kako radi. Znači, to budemo strafati. Pa sad da vidjet ćemo brdo, poček da ja probati naravno. Da. Da, ovo ide u sve brzine. Pozdrav za Darka. Ne, njegov je išao u sve brzine, problem je bio što neće da ostane u svim brzinama. A što je kod njega bio problem? On je imao ceo stari tip ili kombinaciju? Znači on je imao pola stari tip, pola novi tip, prebacio sve na novi tip, a problem je bio to da su izgleda ove čaure da idu kuglice propale i da kuglica nije dobro centrirala se u ovom žljebu što se nalazi na ostavinama za viljuške i onda je se desilo da se pomeri samo ostavina van brzine da ne ostavi brzine. Tiše diši. Ovo je osigurač da se iz pete ne ubaci u rikverc. Sad ćemo da izvadimo snopove napolje. Ćemo da čujemo majku i oca i onom kojeg je konstruktovao. Jesi ti to već bio rasturao ili sad ovo prvi put? Već je bilo rasturano i već sam sklopio, tako da opet moram da se mučem da rasturam. A dobro, da li to pravi neku razliku da sad ide lakše nego inače ili? Ne. Nema neke razlike. Uvijek jednako se mučiš. Dobro, to čisto da gledaoci ne pomisle da je sada sve mnogo lakše, da smo varali. Naravno, provjerit ćemo da radi sve, radi. Šta je to bilo? To je bila prva i druga, ovo je treća i četvrta, da šaltaju kako treba. Znači, on sad u principu nije ni u trećoj ni u četvrtoj. Da, ovo je sve neutralno. I suštinski šta se desiti tamo na biraču kada uradiš znači, što uradiš, to ćemo imiti detaljnije kasnije. Ona, zaboravio sam, viljuška, pomeri, jel tako? Kandžu i uzubi prvu brzinu. Ili drugu. Posle je prebacio u neutralnu, ubacio u drugu. Kad se šalta u treću, ovo se vraća u neutralnu i ubacio je tu u treću. I na kraju opet prebacio ga u neutralno. Na kraju u četvrtu, zato što petu ne koristimo jer nema snage u petu. Ali, ovdje će da bude snage i za petu, a? Pa ne znam nešto. Misliš? Ne znam ko će ti radi glavu. Skinit ćemo viljuške. Glava je u podrumu. Ali tamo je druga glava. Viljuške isto nema nikakvih bitnih tragova habanja koje znaju nekada se potroše. Viljuške može da se vide da su potrošene i bez rastavljanja menjača, tako što recimo ako u drugu brzinu ide puno dalje ručica nego u četvrtoj ili u rikverc, onda znači da je viljuška potrošena kod druge brzine. Da, ali to je generalno zajebano videti kod zastava zato što većina ručica Da, dobro podrazumemo da imate novu ručicu koja funkcioniše. Da, uglavnom su ručice jako klimave i to se baš ne vidi. Izvadit ćemo ovo čudo koje nam tu ne treba, ovo je višak, tu nema ni šper, ni ništa, tako da ne znam šta će nam, ovo ćemo baciti u kantu. Dobro. Ili ako hoće neko na kilu da uzme. Si šper već spremio? Nisam, Petar nije imao dovoljno subscribera da bi naplatio kroz reklame. Pa ima i toga. Tako da like, subscribe i share. U sljedećoj epizodi. Ja ne znam, ti si rekao da ima neki snimak na internetu kako kod rasturaju menjač i to. Ja sam, jedini koji sam ja vidio, mada nisam tražio previše, bio jedan gdje on skinuo Da, samo su skinuli ovo i dotegli su ovdje. Ovaj deo i otprilike kraj. A tu su stegli ono maticu šljebi, šaf šljebi je popušten. Moguće reći. Na viljušci.
spojnička. Dobro. Ležaj spojničke, to se obično čuje kad zastavi menjača. Kad se on čuje? U kojem slučaju? Pa čuje se kad štedite na ulju, pa umjesto 3,3 litre, koliko ide, kupiti 3 litre, što je tako jeftinije, a također ne bi bilo loše da je zastava projektovala čep za ulivanje 1 centi više nego što jeste, jer onda bi tamo na ulje dovatilo do ovog ležaja. Dobro, znači generalno način kako bi ulje trebalo sipati, a to ćemo ponoviti kad budemo sipali ulje, jel te? Jeste da se auto parkira uz brdicu ili da se podigne prednji deo auta i na taj način se ulije do čepa. Ili u boji Racer Motorsportu ima poseban, tako, kako se zove? Misliš što znam? Ne znaš? Jaj, Dragane. Vara. Da je racing, brate. Vara. Čekaj da radim da se Pa u principu neki adapter za sipanje ulju u menjač, recimo tako nešto. Gear oil level adapter. Dobro, to vam treba. Ili parkirajte na zbrdicu. I onda klasično ono, levak i baštansko crevo. Šta je to? To je ležaj koji je uvijek u redu, ali ne postoji tehnička mogućnost da se skine sa starog prenosa i prebaci na nov prenos bez oštećivanja. Pa ćemo ga zamijeniti. Pa dobro. A ono što nisam pomenuo kad su pričali o ležaju spojničke, da, jeste u kojim situacijama se on čuje. Znači nije isto kao drug ležaj, tako? Nije, čuje se kad je menjač izbačen iz brzine i auto stoji u mjestu. Da, i kad se pritisne kvačilo, onda se ne čuje. A drug ležaj je obrnuto. Tako. Koje smo ležajeve kupili? Kupili smo NTN za spojničku i kupili smo originalni zastavin za osovinu. Pošto ponudi u toj dimenziji nijedna druga ne postoji. A dobro, a SKF na primjer nema? Ja nisam mogu da nađem. Mislim sigurno postoji, samo što ne u Srbiji. I ne od ovih mojih da ponašam. Ovo ćemo se podvojiti da ne pomešamo. Pošto se vrlo lako možemo biti. To ćemo nakladno još modifikovati. A dobro, mi sad snimamo, tako da... Izvadit ćemo... Šta si tu izvadio? Gdje je to bilo? Valjak koji stoji u srednjoj osovini, koji služi da blokira brzine, da ne upadne istovremeno u dve brzine. To ćemo staviti tu da ne bi izgubili. I izvadit ćemo još ove dve kuglice što se tu nalaze. Suštinski jugov menjač u odnosu na druga kola bi trebao da spada, ali tako, u jednostavnije menjače. Pa, ne mora da znači, postoji puno jednostavnih menjača koji su konstruisani da bukvalno budu rastavljeni. Ozbiljno. Ozbiljno. Izvadit ćemo na drugačije. Nije ovako ni trebalo da se izvadi. Sad ti ulje još curi. Ovo je magnet koji je u relativno čistom stanju, kako znaju biti kod zastavnih menjača, gdje se ne menja dovoljno čisto ulje, gdje se melju brzine. Da. Pa dobro. Nekako je izgledao prljavo, ali ne toliko metalnih opiljaka. Da, to je manje više ono od razrade menjača. Klizač drug ležaja, da. Klizač? Drug ležaja. Drug ležaja.
Tu nam je semering spojničke koji ćemo demontirati. Naknadno. Četvrta stvar koju ćemo naknadno doraditi. Strašno, dođi s mi svakim inačem. Ja moram priznati, stvarno je rekao da ga očistim pre nego što. I to nekoliko. Da. Ali kao i uvek, vreme nije bilo na našoj strani. Je li to dovoljno dobar izgovor? Ne. Šta smo to skinuli bili? Skinuli smo poklopac, manžetne, desna manžetna. Do menjača, tako. Dobro. Ne na home kinačku. Sad skidamo manžete birača. Nju nismo uzeli drugo, nismo. Jesmo. Jesmo? Naravno. Uzeli smo i ovaj semering, no. 22. Pa to više nije ni teško. Treba da skinemo pinjon. Jednostavno ne mogu ako da radim, a tišina na setu. Ja ne reći, stvarno, ovo je krajnji razbir. Da ponovimo. Pinjon. Početka. To je zajebano skinit. Što ja imam kod mene obično uzmem električni davač pa ga izvučem sa njim. Ajko tebi ga brzo pa. Pa mi treba se neka ideja da kako da ga izvučem. Zalepio se to nego što nije mijenjeno ulje vjerojatno. Pa ulje, baš delo iznutra prljavo nekako. Ne, znači ovako crno, znači ovako da sve izgleda kao novo, ali da je ovako crno, nikad nisam vidio, vrate mi. Šaltam kao... Kao baba, a vrate ulje ne menjaš. Ne da se vratimo sastavljanje menjača, to je rastavljanje menjača. Da. Znači ovo se ubacimo unutra samo i to. Vadimo pinjon, odvrnuli smo imbus kao što ste već vidjeli i sad ćemo napraviti uz pomoć sajle, pošto nam je zapekao malo pinjon. Malo. Nekoliko čekića kasnije. Otprilike. Polomili smo 3 čekića da nismo rastavili. Ovdje nam fali O-ring koji sprečava curenje izmjenača, a ovaj izgleda kao da ne vrši isto nikakvu funkciju. To ćemo naravno zamijeniti sa setom iz
boljišćeni motorsporta. Ovo dobro stavit ćemo sakriti. Ćemo vratiti nazad na mjesto, to ćemo nakladno očistiti. I to je to sve što treba, sve smo poskidali. To je to. To je to. Pa ko ovo ne može da uradi sam ko hoće? Što si došao na Ne da psuješ, neću... Treba ti tamo ovaj snimak sa mog telefona, što turiram ja. Da. Ćemo pokupati lijeve, nažad, ne? To je to, da? Dobro, skinem. Ovo je smaranje, brate mi, znači smo su stavili kao da možeš da dovatiš, a ne možeš da dovatiš. Sa svih strana gdje možeš da dohvatiš, nema ivica. Da, prijek. Da je Bilštajn, ne bi pukla. Unutra da, imaš one gumene čekiće da tako je. Ma kakve gumene čekiće? Idemo... Kako si rekao? Poklopac. Poklopac manžetna. Pa vi ste to rastavili sve. Da, vidiš, ovdje ima svašta. I ti kao ne bi znala ovo sad uradi. Pa nije problem rastaviti. Misliš da će biti teže sastaviti? Pa da. Ali- To je uvek teže. Kad mi pukne poklopac manžetne. Ovo? To je neko smeće. Da. Odvalilo se od poklopca tu gdje se šaf za šaflje. Ovo je... Počista za štelovanje zadora. Da, nije počista, nego je pristavljeno. A kako šteluješ ti? Samo ćemo to posle vidjeti ili... Ma ne treba to. Ovo je prsten za štelovanje zazora na menjaču, koji su i zastavi odredili koje debljine treba da bude, tako da mi to nećemo dirati. Ovo je O-ring koji isto nije imao veliku funkciju. Interesantno da nije bio masno s polja. Kako ko? A? Ko? Pa dobro, nije curilo ulje. Vjerojatno ono što se pretvorilo u garež i to, pa se zapuše sve rupe. Pa može. Ali Ništa, idemo na poradnje. ovo je stvar u tome da stvarno nije, to je možda motorno ulje. Sljedeći korak jeste pranje menjača. Pa se onda čujemo tada. I don't know why you wanna treat me this way. I
Nakon kišne noći, ujutro smo došli i zatekli ovo. Još samo malo da operemo. Ja, nemamo mi vremena za snimanje. Čisti to redovno. Ono gdje nas uvo? Jebat ću ti četkicu. Da, stvarno, što ja to remeti. Da, došli on sport, da. Ne, pa nećemo otići ni menjač sklopi, znaš. To što ću mojim rukama to neću da se otvori samo. Pozdrav ljudi, javljam se iz montaže. Znam da mi je trebalo jako puno vremena da izbacim sljedeću epizodu, međutim, sada dok montiram sam shvatio da ima previše materijala i da bi ona predugo trajala, tako da sam rešio da je podelim na 3 dela. Vi ste pogledali sada prvi deo koji se tiče rasturanja menjača i njegovog pranja. Sljedeći put kad se budemo videli, pričat ćemo o nekim modifikacijama koje su određene na menjaču dok je on rasturen i zamena prenosa. A u 3. epizodi ćemo pričati o samom sastavljanju menjača i naravno svemu tome što ide uz to. Nadam se da vam se ovo dopalo i da ćete ispratiti ove naredne epizode koje se tiču menjača, pa i ono posle toga. Pozdrav. Nisam primoran ovo da snimim. Boj si, odakle ti to znaš? Radio sam Darku 8 puta menjač. Ajde opet reći, ne znam da se čulo. Pa sad već kasno, sad već je vrlo. Šta je to? Pa to što sam rekao. A dobro, možeš reći sad nakon da Ne mogu da kažem. A skidaš u stvari ove boje i to? Mislim, ovo je Pa nisu to boje, to što treba bude jedna gas. Aha, znači to nije To je farba. masnoća. To je masnoća. A što je crveno? Pa zašto je neka farba, ovo to je prefarbno preko.